Pa ja ne volim svoje noge. A misli da su one lepe. Ima najlepše noge na svetu, veruj mi. Pokazat ću ti posle. Odmah na Google da vidimo kakve noge. Znaš ono kad imaš nešto, valjda sam to još nekako nisam sigurna kada su moje noge gole. Je li Nataša zahtevna za stilizovanje? Ja uvek kažem zaista da je Nataša moj najzahvalniji klijent. Ona je stvarno neko, na moju sreću nju ne zanima moda. I onda je to stvarno onako neko toliko rasterećujuće. To što ste sestre, je li vam to smeta u saradnji? Pa ja mislim, meni ne smeta toliko, ali mislim da sam ja smetala Kristini u karijeri. Iako mnogi misle da sam joj doprinela, ja mislim da sam joj odmogla i jako mi je žao zbog toga jer sam gotovo sigurna u to, jer svi njeni talenti i uspesi nekako su uvek se pripisivali tome što sam ja, što je ona kao lako je njoj zato što je Nataša, a ja mislim da je upravo obrnuto, da joj nisam sestra da bi bila vidljivija i da bi nekako sve to što ona nosi u sebi bilo priznatije. Male stvari.